Dobar dan. Turska policija traga za maskiranim napadačem koji je pucao na ljude u manjem hotelu u Bodrumu. Prema prvim informacijama ima i poginulih. Na telefonskoj vezi je Neda Miljković iz agencije Kontiki. Nešto kasnije će se Neda uključiti u Beogradsku hroniku da čujemo poslednje informacije iz Bodruma. A u Beogradskoj hronici danas gledate i sledeće. Šta o istrazi dugoj 15 godina, kaže inspektor koji je tragao za trostrukim ubicom. Otkud meduze na Adi i šta to znači? U oči koncerta u Beogradu, Vlatko Stefanovski, gost Hronike. Potpuno je neuobičajena vest da je posle 15 godina policija uhapsila trostrukog ubicu i postala je još neverovatnija kada se saznalo da je on jedno vreme proveo u zatvoru. Šta o istrazi dugoj 15 godina, kaže inspektor koji je tragao za trostrukim ubicom. Osumnjičeni Stevanović uhapšen je na graničnom prelazu dok se vraćao sa letovanja u Grčkoj. Kako saznajemo, odavno je poznat policiji, a bio je čak i u zatvoru 6 godina. Tada je bio osuđen za razbojništva, a policija nije znala da iza rešetaka drži trostrukog ubicu. Do predmeta i tragova koji osumnjičenog Stevanovića dovode u vezu sa izvršenjem ovog krivičnog dela, došlo se najpre operativnim radom policijskih službenika ovog odeljenja, ali i sve savremenijim metodama rada odeljenja za operativno-kriminalističku tehniku. Napominjem da DNK analiza 2000. godine nije ni postojala, a da je danas jedna od najznačajnijih metoda na rešavanju krivičnih dela. Kako su nam rekli, posle hapšenja, bez pogovora, pristao je na poligrafsko testiranje. Osumnjičeni Stevanović je podvrgnut poligrafskom testiranju, gde je pao na sva ključna pitanja vezano za ovaj događaj, što je potvrdilo našu sumnju da je on izvršilac ovog krivičnog dela. Istraga je u toku, pa motiv ubistva još nije poznat. Za ovaj zločin predviđena je maksimalna kazna. Na mestu gde se pre 15 godina dogodio stravičan zločin, sada su rešetke. Zahvaljujući radu MUP-a Srbije, ovaj zločin je najverovatnije rešen, a kako saznajemo, beogradska policija nastavlja da intenzivno radi na rasvetljavanju i drugih krivičnih dela koje su se dogodila pre 10, 15 i više godina. I kao što sam rekla na početku, već vest, turska policija traga za maskiranim napadačem koji je pucao na ljude u manjem hotelu u Bodrumu. Prema prvim informacijama ima i poginulih. Na telefonskoj vezi je Neda Miljković iz agencije Kontiki. Dobar dan. Dobar dan. Nedavno ste se čuli sa turističkim vodičima koji su u Bodrumu. Koje su poslednje informacije? Evo ovako, poslednje informacije su da se incident uopšte nije desio u Bodrumu, već kod grada Duča, koji je 280 km daleko kopnenim putem od Bodruma, a 100 km vazdušnim putem. Radi se o planinskoj oblasti, incident se desio u manjem hostelu i do obračuna je došlo iz naših nekih, znači prva saznanja su zbog privatnog obračuna iz nekih dugova, dakle uopšte se ne radi ni o kakvom terorističkom aktu, već sve ukazuje da je u pitanju kriminalni obračun. Privatni, da kažem, iz privatnih razloga zbog dugova. Drugim rečima, svi naši turisti koji su u Bodrumu na godišnjem odmoru su dobro, hvala Bogu. Tako je, hvala Bogu, svi naši turisti su dobro, oni su udaljeni od, nemaju nikakva saznanja o ovom incidentu, zato što je u Turskoj ova informacija potpuno ostala neispraćena. Neka tako i ostane da im ne upropastimo letovanje. Hvala na uključenju u Beogradsku hroniku. Hvala vama, prijetno. A loto je i danas jedna od tema dana. Direktor Državne loterije Srbije podneo je ostavku, kako kaže, iz moralnih razloga. Policija istražuje ovaj slučaj. Darko Marinković, profesor sa Policijske akademije, je gost Beogradske hronike. Dobar dan. Dobar dan. Kako je zla policijska istraga u ovakvim situacijama? Pa, policijska istraga u ovakvim situacijama može da bude veoma kompleksna. Zavisi, znači, od raspoloživih činjenica i dokaza kojima policija u konkretnom slučaju raspolaže. U ovom slučaju, znači, u svakom slučaju ne treba prejudicirati stvari, u mnogim slučajima pa ni u ovim. Znači, saznanja su
takva kakva jesu. Javnost je uzbuđena na neki način, sumnja su kompletnu organizaciju i ispravnost državne lutrije, organizovanja svega toga, ali koliko sam ja upoznat, učesnici koji su participirali u ovom kolu igre loto su poligrafski ispitani. Mislim da su svi oni prošli poligraf. Da li je poligraf validan na sudu? Pa poligraf nije validan na sudu, ali za mene kao čoveka koji se bavi istragom... Isto tako poligraf može da reaguje, ako se ne varam, ako imate problema sa krvnim pritiskom, na primjer, je li tako? Pa jeste, ali to su pravo da vam kažem... A zašto se onda pozivamo na poligraf? Pa poligraf je veoma pouzdano sredstvo. U literaturi se čak navode neka istraživanja da čak 90% i više posto pouzdanosti poligrafskog ispitivanja. Tako da ja lično, ali je sigurno i moje kolege u policiji veliku pažnju pridaju i značaj poligrafskom ispitivanju. Znači, nebrojena krivična dela su otkrivena pomoću poligrafskog ispitivanja. Bez namere da ja sada kažem nešto loše o poligrafu. Shvatila sam da vi negde pokušavate da nam objasnite da su takve situacije potpuno moguće u igrama na sreću, a ja pa sa druge strane mislim da ni sreća više nije ono što je nekada bila, jer očigledno i sreća može da se namesti. Mislim, ovo sada govorim ironično potpuno. Hoću da vas pitam ovako. Šta se smatra prevarom? Dakle, da li oni koji su, na primjer, uplatili loto u ovom poslednjem kolu imaju pravo da podnesu neku vrstu tužbe ukoliko se dokaže da je ovde zaista bilo prevara? Pa znate kako, po definiciji, igra na sreću podrazumijeva učestvovanje određenog broja participanata, učesnika koji za određeni uloženi novac očekuju da dobiju neku nagradu. I ono što je specifično za igre na sreću je da ta nagrada u stvari zavisi od nekog slučaja ili nekog događaja koji se ne može unapred predvidjeti. E, u ovom slučaju, odnosno problem generalno nastaje... Ovde nastaje problem zato što neko predvidi koji će se broj sledeći pojaviti. Kada slučaj svodimo na verovatnoću da će zaista biti kako neko to režira ili kada unapred definišemo kako će se neki događaj odigrati. I tu u principu imamo dve strane medalje. Na jednoj strani su organizatori, na drugoj strani su učesnici tih igara na sreću. I jedno i drugi mogu da se koriste obmanom kako bi ostvarili određeni dobitak. Ne razumem. Zašto mi pričamo sada o učesnicima? Učesnici, potpuno pošteno, zaokruže brojeve, uplate svoj tiket i onda prate izvlačenje. Šta nije u redu sa učesnicima? Pa znate, ima igara na sreću gde je učesnici... Ne, mi pričamo sad o ovoj konkretnoj igri na sreću. Znači, i jedni i drugi mogu da koriste obmanu na neki način da bi ostvarili... Kažite mi, evo kako učesnici ovde obmanjuju. Znači, platili su svoje listiće, zaokružili brojevi, čekaju izvlačenje. Šta su lošo uradili? Pa kada je riječ o lotu, ništa nisu lošo uradili. Dobro. Ništa nisu lošo uradili. Sumnja je da su organizatori nešto lošo uradili, ali vidjet ćemo. Još jedna stvar koja... Da, i to je sumnja sve dok se ne dokaže suprotno. Naravno, naravno. Postoji još jedna stvar koja, ako ja grešim, vi me ispravite. Ne znam u svetu kakva je situacija. Čini mi se u Velikoj Britaniji da smo imali priliku da upoznamo različite milionere, milijardere i tako dalje koji su dobili u različitim igrama. Da li smo mi ovde u Srbiji, ja se ne sećam, imali priliku da upoznamo nekog loto milionera? Pa pravo da vam kažem, ja se ne sećam, ali... I stalno imamo nekakvo opravdanje, da je to zbog toga što se štite njegove interesi... Pa to je prvenstveno, znači da bi se zaštitio interesi bezbednog tog čoveka, zamislite. Da neko dobije milion eura na lotu, kako bi se on osjećao, da li bi bio bezbedan, da li bi se osjećao ugroženim i slično. A što mislite da je u svetu to drugačije? Tako da i zakon o igrama na sreću kod nas predviđa obavezu organizatora da sačuva identitet dobitnika ukoliko naravno on to želi. A zašto se u svetu hvala tim? Pa, verovatno da daju... Mislim, u svetu je dobro kada dobijete milijardu i milijon ovde kod nas, šta? Sramota. Pa znate šta, u svetu obično starija gospoda dobijaju te velike astronomske dobitke, tako da možda njima bezbednost nije toliko... Mislite da kod nas mlađe dobije? Pa ne znam, kod nas nisam upoznao ni jednog, kažem vam, ni jednog gospodina koji je dobio na lotu makar. Da li se nešto... Ali slučajnost, verovatnoća tu igra zaista čudne stvari. Znate, javno zna da je pre par godina u Izraelu u jednom mesecu su izvučena dva dobitka sa potpuno istim brojevima. Stručnjaci koji se bave teorijom verovatnoće smatraju da je to malo... Kako su rešili taj slučaj u Izraelu? Pa nikako nije rešen. Znači, sumnja je postojala, ali slučaj nije rješen. Organizatori su se jednostavno branili time da u granicama verovatnoće sve je moguće, odnosno može se matematički izračunati. Sad ja to ne bi ulazio. Isto kao što je gospodin koji vodi državnu lutriju vezano za ovaj naš slučaj. Iz moralnih razloga danas podne ostavku. Iz moralnih razloga podne ostavku jeste, ali čovjek koji je organizao celu priču je rekao da je verovatnoća izlaska broja onog famoznog 21 posle 27 bila 1 naprema 35, odnosno 1 naprema 32 koliko je već kuglica bilo izvučeno pre toga.
Tako da verovatnoća postoji, može se sve logički objasniti, a na nama je da, odnosno na istražnim organima je da utvrde definitivno da li je tu bilo nekih prevara, malverzacije i sl. Sad vas pitam ljudski. Dakle, mi možemo pričati o teoriji verovatnoće, da li je moguće, pa moguće, ali da li je baš verovatno? Pa pitanje da li je verovatno da se baš takva stvar dogodi i nismo mi tu na kraju krajeva da pričamo o tome da li je tu bilo. I ja i vi možemo da dobijemo sedmicu na lotu, ali nažalost to se još uvijek nije desilo. Da vam kažem, ja teško. Ja nikada ništa nisam dobila i ja ne igram nagradne igre. A kako vi kažete da mlađi ovdje kod nas dobijaju, ja sam vam tu negdje na poli, jel tako? Ne, vi ste tako. Dobro, posle ovoga što se dogodilo sa lotom, da li je sada zatrajno poljuljano poverenje u igre na sreću? Jer ja sam negdje na početku ovog razgovora vas to i pitala. Da li je sreća ono što smo mi mislili da jeste? Dakle, sreća, pa vam je to negdje jednako slučajnost. Posle ovoga što se dogodilo sa lotom, ja kažem i sreće i zla može da se namesti. Što nije pošteno. Pa nije pošteno, naravno. Naravno da nije. Ja mislim da je događaj koji se desio, nezavisno od toga kako istraga bude, u kom pravcu bude išli, da li se budu pronašli konkretni krivci, da li ih uopšte ima, da je definitivno ovaj događaj poljuljao integritet državne lutrije i celokupnih organizatora i ljudi koji se bave igrama na sreću. Tako da će to sigurno imati loš uticaj na kraju krajeva sredstva koja se prilivaju u budžet od organizacije igara na sreću. Na neki način smo gubitnici, možda svi mi, ali najviše država i oni koji na neki način dobijaju sredstva iz državnog budžeta od tih određenih procena tih sredstava kao što su Crveni krst, udruženja invalida i slične stvari. Savet za sve one koji su prosto igrali igre na sreću jer im je to bio neki vid zabave? Pa da nastave da igraju. Nikad se ne zna kad sreća može da zakuca na naša vrata. Kad sreća ponovo može da postane onako slučajnost, jel da? Jeste, jeste. Hvala što ste bili, gost Beogradske hronike danas. Hvala. Iako je sednica Skupštine grada počela jednoglasnom odlukom, na kraju opozicija napustila salu. I sporenje i slaganje ticala su se privrednih tema. Odbornici Skupštine grada jednoglasno su doneli odluku o osnivanju slobodne zone Beograda. Na dve lokacije, u Bariču i Krnjači, na površini od 97 hektara, slobodna zona pružit će brojne pogodnosti za investitore. Prva realizacija investicije u ovim slobodnim zonama bit će već na jesen, kada će kompanija Meita, francuska kompanija sa kineskim vlasništvom, krenuti u izgradnju i investiciju od 60 miliona evra i zapošljavanje 1400 ljudi u Obrenovcu i tom delu Beograda. I mislim da je to velika vest i za Obrenovčane. Ne zaboravimo da smo samo pre godinu dana imali u potpunosti srušen grad, grad u kome će se danas, za godinu dana kad se završi fabrika, proizvoditi rezervni delovi i delovi za BMW, Ford, Renault i Daimler. I to je velika vest, ne samo za Obrenovac, to je velika vest za Beograd. I odbornici Demokratske stranke podržali su osnivanje slobodne zone. Mi podržamo formiranje slobodnih zona na teritoriji grada Beograda. Da neko ne dođe ili bar pozove nekog odbornika ili predsjednika opštine Palilula, a znam da ga niko nije konsultovao već ovoga, da sednu i da porazgovare. Odbornici Skupštine Beograda usvojili su i odluku o podizanju biste Slobodanu Jovanoviću na platovu ispred Pravnog fakulteta i odluku o raspodeli neto dobiti javnih preduzeća čiji je osnivač Beograd. Posle mnogo vremena imamo mogućnost da delimo dobit javnih preduzeća, s obzirom da su naša javna preduzeća na nivou svih preduzeća, kada kažem na nivou holdinga, radila u minusu 2013. godine, danas rade u plusu. To je samo pokazatelj da ona politika štednje, racionalizacije koja je promovisana u gradu Beogradu daje ozbiljne rezultate. Najveća polemika vodila se oko dopune odluke o privatizaciji PKB-a. Pomoćnik gradonačelnika Borko Milosavljević je rekao da se ide na prodaju dela poljoprivrednog zemljišta kako se ne bi prodavao kapital PKB-a koji obuhvata i gradsko građevinsko zemljište. Uoči glasanja, odbornici Demokratske stranke napustili su skupštinsku salu. Demokratska stranka se protivi prodaji PKB-a. Mi smatramo da je mnogo bolje da nađemo strateškog partnera koji će osigurati siguran rast te kompanije da bi u narednim godinama ona dostigla vrednost kao 2013. od 400-500 miliona evra, pa u nekoj narednoj deceniji preko milijardu evra. Smatramo da je to budućnost
Beograda i da se to ne treba prodavati samo da bi neko dobio gradsko građevinsko zemljište. Ipak, odluka je usvojena posle pauze. U narednih nekoliko dana upoznaćemo čari pravog leta. Jutarnje temperature oko 20 stepeni, najviše dnevne tek neki stepen iznad 30. Kiše će možda biti i sutra pre podne, pa u nedelju to kažu meteorolozi. A ovih dana blagodeti leta osjećaju i vozači. Kako to? To pitamo našu Sunčicu Orašanin. Sunčica? Neuobičajena slika za popodnevni špic u našem glavnom gradu. Prazne ulice i slobodna parking mesta u zoni 1 u samom centru grada. U centralnim gradskim ulicama nema mnogo vozila, niti bilo kakvi gužvi i zadržavanja. Jedino mesto gde trenutno ima gužve jeste autoput. Najviše vozila trenutno ima na Gazeli u smeru ka Šidu, a kako smo saznali iz Uprave saobraćajne policije, povećan broj vozila je i na Pančevačkom mostu i na Brankovom mostu u smeru od grada, dakle ka Novom Beogradu i ka Pančevu. Miran dan je za nama, prema rečima pripadnika policije i lekara iz hitne pomoći. Oni tokom današnjeg dana nisu imali mnogo posla. Ukupno je bilo 20 saobraćajnih nezgoda u kojima su uglavnom bile lakše povrede. Ali je svakako savet i apel iz Uprave saobraćajne policije za sve vozače da budu pažljivi i oprezni za volanom, pošto kada u ovako praznim gradskim ulicama dođe do udesa, oni uglavnom budu sa većim i ozbiljnijim posledicama. Iako zvuči paradoksalno, to svakako poziva na oprez i veću pažnju za volanom. Jedino što smo uspeli još da saznamo jeste da vatrogasci su imali mnogo posla tokom današnjeg dana. Bilo je čak 10 požara na otvorenim prostorima, pa je apel iz vatrogasne službe na sve naše sugrađane da ne pale travu ni rastinje po njivama i drugim otvorenim nepristupačnim prostorima. U našem glavnom gradu trenutno se može primetiti više stranaca nego naših sugrađana. Trenutno je u Beogradu 30 stepeni i tako će, kako kažu meteorolozi, biti i tokom sutrašnjeg dana. Dakle, prijatno vreme, jedino je najavljeno za sutra pre podne kiša. Studio. Hvala ti, Sunčice. A ko se na 39 stepeni pita jesu li besprekorno čista beogradska kupališta? Stručnjaci, svakako, kupači tek ponekad. I dok jedni mere ispravnost, drugi veruju da je pojava meduza na Adi Ciganli mera čistoće. Ako ih ima, dobro je. Voda iz Savskog jezera kontroliše se dva puta nedeljno, a na zemunskom kupalištu Lido jednom nedeljno. Poslednji rezultati pokazuju da je voda na Lidu lošije kvaliteta, kažu u Gradskom zavodu za javno zdravlje. Za sada ne preporučujemo kupanje na ovom kupalištu. Savetujemo velikim ljubiteljima Lida koji se uprkos preporukama kupaju da se takođe kupaju nakon svakog izlaska iz vode, kao i da izbjegavaju zaranjanje kako bi se smanjio kontakt sluznica sa vodom. A mi nastavljamo ovaj monitoring, u čemu ćemo naravno informisati zainteresovane građane. Kupači na Adi Ciganli nemaju razloga za brigu. Jedina preporuka je da posle svakog kupanja odu pod tuš. Gradski zavod za javno zdravlje kontroliše vodu u jezeru dva puta nedeljno, znači na četiri mesta. To je na prvoj plaži ovde kod bazena za neplivače, kod okruglog kupatila, kod Reni Burana 12 i 14. Uzorkovanje se vrši na 50 cm dubine. 27. jula je poslednje uzorkovanje uvršeno i pokazuje da su vrednosti 10 puta niže od onih graničnih, što znači da je voda potpuno čista. Mnogi sugrađani primetili su meduze u Savskom jezeru. One su tu, kažu stručnjaci, svake godine. Slatkovodne meduze slične su morskim, ali su nešto manje i nisu opasne. Što su temperature više, više je i njih. Meduze u stvari se oslobađaju, otkidaju od svojih sesilnih formi sa dna jezera, tako da su one zapravo stalno tu ako je voda dobro kvaliteta, a u uslovima velikog opterećenja dođe do njihovog odvajanja i eto ih među kupačima. One ne izazivaju niti subjektivne neprijatnosti, a kao što rekoh, pokazali su dobro kvaliteta, tako da ni bez brige po pitanju meduze. Gradski zavod za javno zdravlje dva puta nedeljno kontroliše vodu sa 10 gradskih bazena i kvalitet je zadovoljavajući. Rezultati nove analize uzoraka vode sa Lida biće poznati sledeće nedelje.
Svakodnevno na javnom parkingu preko puta centra Sava automobile parkira i do 500 ljudi. Svi oni strahuju samo od jedne stvari. U kakvom će stanju zateći svoje automobile kada pođu kući? Sa parkiranih automobila nestaje gotovo sve, od brisača preko rezervnih točkova do hauba. I sve to po danu u radno vreme. Nema pravila. Na meti kradljivaca su i skuplji i jeftiniji automobili. Prvi put su mi skinuli ratkapne, poslednji put su mi uzeli farove sa kola. Koleginicama i kolegama skidaju isto ratkapne, brisače. Jedne kolegini su čak skinuli haubu, šofer šajbnu, uzimaju gorivo. Kada je sezona promjena zimskih letnjih guma, znači ukrali su mi rezervni točak i obili ceo zadnji gepek. Par puta, 5-6 puta se desilo da su skinuli brisače. Čak su obili i bravu na mesto suvozača, konkretno sve pričam za svoj automobil. Naš predlog je da ovde čisto neka patrola češće obilazi ovaj parking, prosto da im ne bude tako ugodno da mogu da vršaju po kolima i da obijaju i da rade šta hoće. U policiji kažu da lopovi najčešće nisu iz Beograda, a da je ovaj parking pogodan zbog blizine autoputa. Ta lica koja vrše ta krivična dela najčešće nisu sa područja stanice policije Novi Beograd ili teritorija grada Beograda, već da dolaze sa drugih teritorija, Vojvodina ili centralna Srbija, dolaze tu obično dvoje ili troje u grupi, odrade nam po par dela, odnosno par krivičnih dela izvrše kod nas na teritoriji i onda sa ukradenim predmetima odlaze na svoje područje gde žive i tamo te stvari prodaju. U specijalni alat krađe su brže i gotovo neprimetne. Ovaj uređaj ometa to zaključavanje, reaguje na bravu koja ostaje otključena i onda izvršilac prilazi nesmetano vozilu, bez oštećenja na vozilu, vrši krađu iz vozila. Imate uređaj, odnosno ručno pravljeni hidraulični alat koji se koristi za isecanje dela auspuha na kome je ugrađen katalizator koji je kod većine vozila jako skupa stavka. Znači, bez buke iseče se taj katalizator i sa vozilom sa kojim već su došli tu, odnosi se lica mesta i dalje se prodaje. Za krivično delo sitne krađe do 5000 dinara jedino privatnim tužbama se može isterati pravda i to na sudu. Međutim, i za ozbiljnije krađe kaznena politika je blaga, pa se većina lopova i posle krivičnih prijava i privođenja vrlo brzo nađe na slobodi i vrati se starom poslu. Uoči koncerta u Beogradu, večeras gost hronike Vlatko Stefanovski. Dobar dan, dobrodošli u Beogradsku hroniku. Dobar dan, dobrodošla. Prvo što sam primetila kad ste seli je ta divna crvena narukvica, ali od sinoć je nosite. Da. I vezana je za zaječarsku gitarijadu. Da. Pa nemojte da je skidate, rekli ste nećete još malo. Ne mogu i da hoću, treba mi makaze. Makaze mi trebaju da bi skinuo. Kako je bilo? Pa to su one koncertni pasovi koje je veoma teško skinuti. Aha, dobro. Veoma teško, to kad jednom zaheftate kraj. Dobro, pretpostavljam da kad je još uvijek imate na sebi, da je bilo lepo, sjajno. Bilo je fenomenalno i bit će mi u finom sećanju taj nastup. Domaćini su bili izuzetni, publika je bila potpuno oduševljena onim što smo joj ponudili. Svirali smo zajedno sa Džibonijem, pravili smo fuziju bendova. Svirali smo njegove stvari, svirali smo moje stvari. Bilo je fenomenalno. Vlatko, kada neko drži toliko koncerata i kada ima takvu kilometražu kakvu vi imate, šta je presudno da za jedan koncert kaže bilo je fenomenalno, publika je bila fenomenalna, zapamtit ću ih? Pa ima puno stvari, puno kockica koje treba da se nameste da bi koncert bio fenomenalan. A to je prvo dobro vreme. Jer ako ste na open air, ako vam padne kiša, onda je malo... Ja, bilo je tako? Sad kad pogledate iza. Fantastično. Još nije puni mjesec, ali će biti ovih dana. Znači, bilo je čisto nebo, fenomenalna temperatura, oko 10.000 publike, ozvučenje, osvetljenje veoma gala, veoma veliko, ogroman stage. Domaćini zaječarci su se potrudili stvarno da nas ovako drže. I šta je, kako da ne svirate onda dobro i kako da
onda je luksus da ne budete dobri. Onda je luksus da ne date sve od sebe. Ali ja znam da vi volite Beograd. Isto tako znam da beogradska publika vas voli. Takođe, imate sreće što se vremena tiče. Vidite da je danas sasvim pristojno u Beogradu. Nisu to te velike vrućine kakve su bile prethodnih dana. Za vas potpuno novi prostor. Je li to izazov? Da, apsolutno izazov, da. Mi smo bend koji putuje, u kombiju je fina atmosfera, stalno smo na nekom drugom mestu i stalno smo u kombiju ili u avionu. I jezda je 30. juli danas. Danas je malo je prazan Beograd, ali nema veze. Evo, tu smo i mislim da ćemo imati super svirku večeras. Možete li vi da napravite, da odvojite Vlatka Stefanovskog profesionalno i Vlatka Stefanovskog privatno? Kada svirate za svoju dušu? Pa ja stalno sviram za svoju dušu. A ne, čekajte, koncerti su jedno. Ne, apsolutno. Stvarno? Svaki koncert je za svoju dušu, inače bi ja svirao nešto drugo. Ili bi radio nešto drugo, a svirao bi za svoju dušu. Ja svako večer sviram za svoju dušu, inače bi nešto drugo radio. Kako da vam kažem, to se podrazumeva da sviram za svoju dušu. I ako sviram za svoju dušu, onda sviram i za dušu publike. A ako ne sviram za svoju dušu, onda džabe publika sluša i gleda to što radim. To je apsolutno tako. Da svaki dan uzimate gitaru u ruke? Da. I koliko dnevno? Zadnjih 40 godina. Koliko dnevno? Pa zavisi od... Evo, sad idem iz ove emisije, idem pravo na tonsku probu. Znači, provešću tamo jedno sat vremena na tonskoj probi. A svirali ste sinoć? Svirao sam sinoć, a još jedno dva sata na koncertu, znači tri sata. Naravno, desi se nekad da samo 15 minuta dnevno uzmem gitaru, tek da proverim šta ima gitara da mi kaže ili šta imam ja njoj da kažem. Ali redovno, da, desi se i da preskočim ako sam u nekom silnom putovanju, neki avioni, kamioni, ali nema potrebe da provedem dan bez sviranja. To nema potrebe. U čemu je tajna? Kakva je to tajna veza koja traje 40 godina? I vi kažete desi se da. To znači da je izuzetno retko. Da ne uzmete gitaru. Ne znam u čemu je tajna. Verovatno je to u nekim tinejdžerskim godinama kad vas neki virus kad vas okupira, neka fascinacija, neka obsesija kad vas fascinira nešto i onda to traje godinama. I onda ne može se odrastanjem ili starenjem taj virus ubiti. Na svu sreću taj virus je pozitivan i to je dobar virus kad vas nešto okupira. Kad nešto okupira vašu pažnju i kada nečemu posvećujete puno vremena, ljubavi, strasti, pažnje i tako dalje. Ne znam. Ja sam to odabrao, neko je odabrao fashion, neko je odabrao fotografiju, neko je odabrao režiju, neko je pisac, neko je bankar. Vi ste odabrali to i odabrali ste očigledno dobro. Šta obećavate Beograđanima večeras? Ja moram da kažem samo da imamo 5x2 karte za večerašnji koncert. Da, to poklanjamo gledalcima. Naš broj telefona dobro znate, dragi moji, 0901-321-321. Znači, prvih 5 gledalaca koji se jave dobit će po 2 karte. Šta im obećavate, Vlatko? Pa imamo i specijalnog gosta večeras. Ko je? Je li to tajna? Violinista izvanredan. Pa da. Sad, mogu da ga otkrijem i ne moram da ga otkrijem. Ali, evo, koristim priliku da zaista da pozdravim sve ljude koji nisu na moru i koji nisu na planini. A ima ih, verujte mi, veliki je Beograd, pa znate i sa... Pa dobro, znam, ali znam da su svi na moru. Da li je Grčka ili Hrvatska, ne znam. Ili neka dalja destinacija, Turska. A možda i Srbija, pa šta vam je? Imamo mi lepa mesta i u Srbiji. Ja ne sumnjam da imate. Posetio sam puno tih lepih mesta. Ali, dobro, leto je obično za takve neke horizonte plave. U koliko sati koncert večeras? Pa mislim da je u 9:30 na prostoru koji se zove mikser ili miksalište. Za mene je to ovako zanimljiv, intrigantan naziv. Baš me zanima šta ću vidjeti tamo. Bićete oduševljeni, verujem, kao i Beograđani. Super. Hvala što ste bili gost Beogradske hronike danas i puno sreće večeras na koncertu. Hvala vama, sve najbolje. Yeah.
Smatra se da u opštinskim, gradskim službama i komunalnim preduzećima ima do 1300 radnika koji su višak. Trenutno važi zabrana zapošljavanja, a i mnoga preduzeća sprovode sopstvene socijalne programe. Na nivou grada formirana je komisija, očekuje se i zakon o maksimalnom broju zaposlenih u javnim preduzećima. Sve to stvara dileme i povećava nervozu. Gradske službe i administracija, pune dve velike zgrade samo u centru grada i još mnoge, poopštinske službe, javna i komunalna preduzeća, višak ili manjak radnika. Možda ima manjka posla. Jako dobro rade, međutim velika je gužva i verovatno je... Pa zašto je gužva? Pa manjka organizacija. A mislite da nema viška? Pa mislim da ima. Ako ima viška, pa zašto mi stoji predne dve godine? Možda ne znaju. Možda niste predali sve što treba. E, ne je tačno. Uknjiženje. I? 2 godine i 4 meseca. Zašto? Ne znaju ili nema radnika? Pa nikako da uzmu u rad. Verovatno će stranke da odluče ko će procentualno da otpadne. A mislite stranke, a ne građani koji dođe na šalter? Naravno. Politika, znači. Politika će da odluči ko će da otpadne i to će otpasti i ljudi koji rade svoj posao kako treba. Ali građanin ili stranka na šalteru ne odlučuje, već zakon ili nečija tuđa merila. Na 1000 žitelja Beograd ima pravo na 16,5 zaposlenih u ovakvim službama, ali ne kaže koliko radnik, vozač, sekretarica, savjetnika, rukovodilaca, a 1000 do 1300 radnika bilo je višak 2013. Ali samo u vodovodu koji živi od prodatog kubika do kraja avgusta otići će 65 radnika po internom konkursu koji se sprovodi još od maja. Raspituju se da li to još i dalje važi. Je li ima novca? Ima, da. Ako ima, to je obezbeđeno u programu poslovanja za ovu godinu. U Zelenilu je već otišlo oko 150. U GSP-u se prijavilo 150 radnika. Neki vozači nisu mogli na taj spisak jer su preko potrebni. Umesto novca za odlazak stigao je dopis iz grada da se menjaju uslovi. Problem su godine staža. Važe odrađene u firmi, a ne ceo radni vek. U vodovodu je bilo najlakše jer je dobrovoljno. Javljaju se prevashodno zaposleni koji ispunjavaju jedan od uslova za penziju ili fali, na primjer, 2 godine do penzije na neki način. To znači da su po isteku 2 godine oni na neki način obezbeđeni životu. Tako je, tako je. U vodovodu kažu da će tek analizirati sva radna mesta i potrebe, ali očekuju i stav osnivača, grada i najviše zakon o maksimalnom broju zaposlenih, verovatno u septembru. Do kraja godine ostaće im 2200 zaposlenih, čak 1600 manje nego pre 15 godina, ali ne znaju za nove velike investicije i ko će ih raditi. Neki kažu ovo je prvi talas otpuštanja, drugi da je to uvid u realno stanje i potrebe, pa možda i dodatno zapošljavanje, jer gradskim vrtićima i obdaništima fali nekoliko stotina vaspitačica i medicinskih sestara, pa ako bude tako, bit će i zapošljavanja za sad. Kad se setite silnih opštinskih i gradskih šaltera, komunalnih preduzeća, pitanje je šta je 1000 ljudi višak, ali neko mora biti i opet se postavlja pitanje zašto baš ja. Zato imate još malo vremena da se dokažete šefu. Počnite već od vrelog avgusta. Kakav odmor, kakvo bolovanje. Zaposlenima u beogradskim bolnicama najteže je leti kada su rezerve krvi najmanje, a broj operacija povećan. Iako se bolnice trude da obezbede rezerve, odavno to u našim okolnostima zavisi od solidarnosti. Onima kojima je pomoć potrebna, najčešće u pomoć prvi priteknu prijatelji i porodica koji obezbede davaoce. Taj put najčešće izgleda ovako. Otec Miljana Stojkovića iz Vladičinog Hana čekao je na operaciju kuka skoro 3 godine. Kada su ga primili na ortopedsku kliniku Kliničkog centra Srbije, porodici je rečeno da se operacija odlaže jer nema rezervnih jedinica krvi nulte negativne grupe. Pošto sam ja dovoljan davac krvi, ja sam onda rešio da ja dam krv i što ispunjavam uslov. Kao grom iz vedra neba, porodicu Đurović pogodila je vest da najstariji član boluje od karcinoma debelog creva. Pacijentkinja je hitno primljena u kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa, ali bit će operisana tek kada porodica obezbedi krv. Juče sam došao s mora i čuo sam da treba babi se da krv. Naprimjer, moja mama ne može da krv, brat ne može da krv i jedini sam ja mogu da dam krv. I moje to moje malo, moje babiće znači puno. Mi smo se organizovali u porodici, nismo razmišljali. Ja imam 2 ćerke, jedna ne može, druga može, došli smo da će i ona povodne će dati suprug.
za ljude za koje je potrebno. Za nju je dovoljno kao dve osobe da daju. A mi ćemo se potruditi da apelujemo što više, što je do nas. Eto. Naši sagovornici kažu da su shvatili koliko je dragoceno dobrovoljno davalaštvo tek kada je njih muka stigla. Ako je nešto što je hitno, što bi možda ugrozilo život i ako kažete da imate jedan deo krvi, a možda bi trebalo za sutra, preksutra još neka količina, onda su vrlo raspoloženi za saradnju. U Zavodu za transfuziju kažu da bez obzira na godišnje doba svakodnevno moraju da obezbede oko 300 jedinica krvi. Međutim, zbog slabog odziva imaju samo dvodnevne rezerve. Ono što je karakteristično da su smanjeni nulta negativni i A negativna krvna grupa, pogotovo tokom ovog letnjeg perioda dolazi do odlaganja operacija i to je ono što možemo da primetimo ovde kod nas u Zavodu. U urgentnom centru kažu da krvi za hitne operacije ima dovoljno. Što se tiče zakazanih koji je mali broj, čiji je broj mali u urgentnom centru, za takve operacije obično molimo i apelujemo je familiju da dođe i da da krv. Da bi se obezbedile veće rezerve krvi i u letnjim mesecima, neophodno je da se što više zdravih građana od 18 do 65 godina odazove pozivu zavoda. Kako reče naš sagovornik sa početka priče, višestruki davalac, nije mu drago što je baš nekom njegovom potrebna krv, ali mu je uvek drago kada pomogne da neko ozdravi. Najavljeno javno-privatno partnerstvo u oblasti komunalnog otpada uskoro će se realizovati. U opštini Grocka danas je napravljen prvi korak. Opština Grocka i italijanska kompanija Magip potpisale su danas ugovor o javno-privatnom partnerstvu. Kompanija Magip investiraće oko 10 miliona evra u rešavanje problema komunalnog otpada u ovoj opštini. Potpisivanju ugovora prisustvovali su Miloš Petrović, državni sekretar u Ministarstvu privrede, i gradski menadžer Goran Vesić, koji je naglasio da će biti posao za 155 radnika, a cena iznošenja smeća biće niža od 7% do 10%. Javna garaža u Masarikovoj ulici biće zatvorena od sutra do 25. avgusta zbog sanacije. Radovi su počeli 15. jula na krovnoj etaži, a od sutra će se raditi na ulaznom nivou. Evo sada vaših fotografija. Šetalište na Dunavskom heju od hotela Jugoslavija ka Ušću. Tužno je što izgleda ovako, kaže Mila Marković, gledalac reporter koji nam je poslao ovu fotografiju. A ovaj prizor podsjetio je Zorana Bogatinovića na neka davna vremena. Desilo se da čak pet fića bude u koloni. Simpatična slika, broj telefona vidite, e-mail adresu vidite, fotografije čekamo. I ove fiće su bile za kraj današnje Beogradske hronike. Doviđenja do sutra.